došli u naš novi video. Eto, kao što smo bili rekli, malo su se planovi bili izmijenili, zato što radnici kod nas kopaju za postavljaju nove cijevi kroz cijelu ulicu za vodu. I isključili su trenutno plin zato što su valjda prokopa izbušili krivo cijev koja je došla plinara da tvori. I naravno sad ne smijemo nikuda cijeli dan, pa smo izmijenili trasu. Znači, imali smo plan da bi se citrinom išao na svu te režije ovjerit da bi išli u gradsko komunalno, a na kraju je to plan se ispolovio, pa nije to tako više. E onda trebao sam ići kod Robija, pa sam ja uzao mališa je sa mnom, pa ćemo ja i on kod Robija po gimbal da vidimo što je s gimbalom, da vidimo i more, pa će nam trebati. Eto, tako da, to je sad ne znam. Pita mališ, hoćemo na tramvaj ili ćemo pješke, nema mi nikakav odgovor. Je li Ivane, kad ćemo? Što kažem, što misliš? Hoćemo tramvajem, pa da podignemo taj gimbal, pa da se prošećemo, pa na tramvaj, pa doma, ili da stisnemo rutu do trga. Jeli, šta misliš, da će biti ili ne? Ha? Šta misliš? Što bi ti? Eto, tako da. Da, eto, bili smo dva puta zaredom na makedonskoj večeri, trebali smo ići u petak, međutim mali je imao pregled kod fizijatra na godak, pa nismo mogli, ali nismo ništa ni izgubili, tako da eto, bili smo jako subotu i nedelju, zajedno s njima smo se družili i mogu vam reći da mi je bilo predivno. Lijepi su program osmislili, barem sam ja uživo i mali se dobro u prvom danu. A što je bilo, nisi valjda dugo mi je posio. Hoćeš vode pit? Ajde. Hoćeš vode? Evo ljudi, sve moramo se voditi. Hoćeš vode bliže? Nećeš. Dobro, hoćeš da tete malo spusti? Ha? Evo ga. I tako da smo bili dva puta smo bili u Makedonskoj. A što je to? Nećeš ni to držati, dobro. Okej, idemo dalje. I tako. Pa ćemo sad vidjeti kako ćemo, hoćemo na tramvaj, pa mislim mogli bi da malo ubrzamo stvar, pa ćemo tramvaj. A, što je bilo Ivane? Spavaš? A što je bilo riba? Što je bilo, ej? Što je bilo? Što, idemo kod Robija, da? Idemo Robija, aha. Idemo kod jednog stričaka po naš uređenju domova. Ajde. Ajde, ali kako to ljubavi sjediš? Čekaj da tata popravi to, čekaj. Odi da tata popravi. Kako ti sjediš? Čekaj. E bolje? Sada spusti malo. Može? A? Dobro. Hoće da te podigne malo? Tata će te malo podignuti, ajde. Bolje? Eto ga, ljudek, idemo dalje.
I tako. Ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Ne. Dobro. Ne. Ne. Ne, ne, ne. A što je bilo? Ivane, čekaj, hoćeš Dudu. Dobro, evo Dude. Što je bilo? Ej, evo Dude. Ajde da ćeš pavati, ajde. Pavaj. Ajde. Tata vozi, idemo brum brum. I tako, eto, tako da smo bili dva dana dana na Makedonsku večeri. I ovaj mogo se već zajeli dva puta ti mogla izaći. Bože sveti. I tako, tako da nam je bilo lijepo. Kažem, ja sam volio Makedonsku cijelu priču i crkvu i njihove običaje od kako je Toše kobno završio, znam da sam bio s njim dva puta u susretu i fotkali se i kažem, on je tad bio jedini koji mi je pokazao svijetlu budućnost i pozitivnu energiju, zato jesam pozitiva. On mi je bio velika potpora u svemu, tako da drago mi je da mogu i da Makedonsku crkvu i da svećenika koji mi je jako prirastao srcu, da mogu nešto, da mogu nešto napraviti. Zebrica duše, zebrica. Tako da ovaj mi je to drago. Druga stvar koju stalno možda i ponavljamo kroz vide, moramo biti pozitivci i to ono, ne biti loš primjer drugima. Zašto? Zato što eto, velika je to briga, jer mi smo svi gosti na ovom svijetu. Jer on vidi mene za nas. I to sve, tako da ne želim nikome raditi zlo, ali zato nama ljudi rade zlo i imamo problema u obitelji i svašta nešto, ne možemo se oko nekih kućnih stvari dogovarati, gospođo, idete desno. Tako da u nekim stvarima je to tako. Od supruge ujna tjera svoj inat, ali ono, ko ste vi, ja ću vam pokazati ko sam ja. Meni to ne paše, tako da ono. Ovi radovici mi su to. Ovi radovici mi, ono, van touch forma, joj. Da se tu neko ne porazbija, neće biti mirno. Tako da. I tako. Eto, moramo malo sporije tu ići. Da ne strgam kolica od Ivana. I to je to. Tako da. Je to to. Opet s druge strane, kad se gleda, drago nam je da je taj kanal živnio i da se ima puno pogleda i da je dobra zarada u njemu, to sve je super, ali kažem, tako da, eto. Eto, ne znam šta bi drugo vam više pričao. Spremamo se na more, danas je počinje spremanje, no. Vadimo kofere, sve.
Znači idemo u istom aranžmanu koji svake godine što idemo, samo sad ćemo isto drugačije malo snimat i sve to, tako da će biti puno videa, znači kano i to sve, tako da ono, sad idem kod frenda po gimbal, da mi on to složi, da imamo neke stvari pojasnije, ja ono, nekim stvarima nije to teško, od elektronike će se nositi mali stativ, vašu suprvu sinoć kad smo išli pitao ćemo nositi panel i to sve, car naravno ide s nama, on je ne dao sam. I kod frenda moram uzeti malo bolji stik. Ivana je podsjetim da moram uzeti kod Robija stik. Jer može. Tako da, eto. Onda će se možda malo i videima popodne posvetiti, ali naravno moram se suprotiv djetetu posvetiti i malo počistiti tu našu kuću. Tako da, ono. Eto. Sad ćemo mi na tramvaj. Sad ćemo mi na tramvaj. I do Robija pa ćemo tamo neku četnicu opaliti. Može Ivana? Ha? Ivana? Kaj pajkiš? Da. A da je vruće, da je rano jutro, je pa je još da je vruće, kaj će biti pogodno. Važno neke kvarčice, no je to tako tijelo. A joj, jedni rad pored tramvaja, majkom je ono, a da. Da. I tako. Dobro ljudaki. Evo. Mi smo na tramvajskoj stanici pa se vidimo u Ivčice. Eto nas ljudi. Na Draškoviću je valda imam zajadilo već bit u tramvaju. Pa je tata napravi malu izmjenu. Idemo, samo da vidim jel ima Dudu. Imaš Dudicu? Ček. A tebi se bava, dobro, evo. Tata te pokrije. Eto, napravila sam malo kratku izmjenu. Kupit ćemo usput. Kad se budemo vraćali od frenda, još jednu. I ta će naravno uvijek biti u kolicima, ta se vadit neće, tako da mi imamo i to kad smo negdje vani da se ne zapravlja i to sve, tako da je to to. Tako da, eto. I to je to. Eto ćemo mi po laganini na gore i to je to.
nemam da to kaj puno. Eto, Ivane. Što je bilo? Evo, tata ide u reka. Tata ide u reka. Tu sam, tata te vozi, nije. Vem gdje je Duda. Čekaj, evo Duda, evo. Eto ide. Pavel. Hvala, hvala. Ona tebi i ovo smeđu sad. Morat ćemo ti nešto. Tako nešto ćemo. Skenijati. Sunce ne ide. Ajde spavaj, Ivan. Spavaj, odmari. Tata je tu, vozite. Lijepo, tu vozite. Lijepo, uživaj, vozite. Tata. Voz. Ljubavi, sad ćemo ići po hladu. Eto ljubavi, idemo po hladu na dvoje. Eto ga. Lijepo uživaj, tata te lijepo vozi i dobro. Eto ljudi, zajedno ste s nama, tako da vidite kuć gdje se ide. Eto, prošli tjedan smo bili na Goljaku dva puta i obavili sve što treba i to je to. A sad idemo kod Robija u našoj mehanizaciji kod Skalameriju, što bi rekli naši prijatelji, i to je to. Eto. Sad ćemo mi vidjeti kako to radi, što. Evo je gospođa, ovo je McDonald's, tako gledate. Kako bi se čas prosjećao? Majko, ljudi. Stvarno mi gledaj. Sad ćemo mi Ivane uživati. Na dvoje. Dvojica, što bi rekla. Naša
tvoja mama. Da, da. Eto još. Ano se šta. Ponedelja, utvora, rijeda, krta, rijeda. Frende, bok. Ponedelja, utvora, rijeda, četvrta, petak. Subota, ja šest dana imam. Eto ljudi ti. Tako je. Sad ćemo mi. Sad vidimo kaj je to naš prijatelj. Slože i tako slože. Pa mi to već probamo. Da, da. Da, da, to će biti tako. Joj, koja gužva, mariko. Dobro, daćemo mir vlad. I to je to. Ej, ljudi moji. Daćemo mi malo vilicu. Jo. Da, da. Da, da. Da. Što je bilo? A? Što je bilo? Je li? Šta je riba bilo? A? Što je bilo? Reci, ja ne. Reci, Ivane, što je bilo? Idu Kinezi, Kinezi, Kinezi. Eto, lagano. Eto, tako to ide, još malo, pa gdje smo. O Bože sveti, tako ti pak vodaš.
Questo ljudi nisu vidimo idućim kadom. Gotovo. Gotovi smo sada. Idem malo me po... po kriti. Po kućinu za vodiče. Jer izgleda da ga to užasno boli. I to je to. Sad ćemo ići vidjeti to sve. Tako da on... A zato si ti nam tako nemiren bio kod Boga? Ha? Ja li sreću? Ja li sreću? Sad ćemo ići to kupit. Pa ćemo to riješit. Šta trebamo. To je to sigurno. Eto Ivane, sad ćemo mi to riješiti, idemo. Treba uzeti broj. Dobro. Nisam znao da roditelji nemaju prednost. Nije, to vam je broj za prednosti. Aha.
To je radno. Dobar dan. Imate one kapljice za... za upalu zuba, one male po euro 93. Hvala puno, Ženja. Jugo, dan, dan. Eto, Ivane, kupili smo sve kaj treba. Sad bi mogli zatvoriti i YouTube video. Eto, ljudeki, samo sekunda. Eto, ljudeki, uskoro zatvaramo naš lijepi kratki izlet. I to sve. I to je to. Eto, kupili smo kapice. Da ću vam pokazat. Evo ga. Tako da znate što mogu biti povod za vaše bebuće. Tako da, te stvari jako dobro pomažu. Trajte. A mi se vraćamo na našoj dragoj kući. I trajte, sad će vam malo bliži raspad. Pa će biti mira, da ću vidjeti koliko ću ja moći hodat s mikrom, pajke vam ne gleda i to je to. I tamo pored pozornici skrenut. I will use my mom to go on a trip together. To je to. Should we move off the dog too? Don't want to get along. See the very morning. Go. Žao mi je malo minuće. Da. Čekaj, Ivane, tata nešto traži. A majko mi, čekaj, idemo hlad s tobom pa će tata to naći. Čekaj, sad će tata stati u hladu.
pa ću tu stati u hlad pa da vidim kaj se tu zbira, pa nije vrag da su mi to izgubili. Znam da sam jedno 128. Čekaj, sad će tu stati u lak stopu. Eto ljudeki, pauza. Eto ljudeki, našli smo što smo tražili. Tako da, tražio sam ovaj 928. Tako da, pa rekao nisam ga stvar da izgubim. Tako da, je to to. Mi ćemo da otvoriti ovo današnje druženje tu. Pratite nas, lajkite naš video, šerajte nas i eto, to bi bilo to za mene za danas. Toliko i vidimo se.